Želim da se zahvalim svim onima koji su nam pomogli da ovo ostvarimo. Mislim da mnogi treba da uče baš od ove dece, tu neku empatiju ja prema drugom, da su moje kolege te koje pokazuju kako treba prihvatiti baš svako dete sa svim svojim imanama i nedostacima, i to je ono što oni sad potežu tu priču oko moto. Moto je naš stalni i odavno, da baš smo mi ti koji decu prihvatamo takvi kakvi su, oni su baš takvi savršeni, i želim da nam ova školska godina svim prosvetnim radnicima protekne baš onako u miru negde, i da izbjegnemo sve neke loše strane, i što ja kažem, da dočekamo završetak juna meseca, da ne bude nikakvih loših događanja ili delova koje bi mogli da nas poremete.